I prošla i ova godina, boga mi, za nju su bile pune izazova. Uspešno se izborila sa koronom, vratila se poslu, to je najvažnije. Prošle nedelje imala je uspešnu premijeru predstave Tiho teče Mississippi u Beogradskom dramskom pozorištu. Do kraja ove godine očekuje još dve pozorišne premijere. Gledat ćemo je u predstavama Dnevna soba i u Raljama života. Šta je ovih dana u poslu, a šta inače najveći izazov u životu? O tome ćemo ovog jutra sa Vesnom Čipčić. Ona je moja gošća. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Jovana. Kako ste, Vesna? Hvala na pitanju, dobro. Dobro, pa super izgleda. Lep dan, sunčan dan i odno sam i ja sunčano. Da vam kažem, jer mene brinu ove meteoropate. Da. E, ali onaj desetominutni aplauz koji smo mogli da vidimo, oni koji nisu bili na predstavi po društvenim mrežama, je nama nekako uvek znak da je reč o predstavi koja će imati dug život. Tiho teče Mississippi, jer stvarno je fantastična reakcija one publike koja je došla da vidi predstavu. Da ne kažemo malobrojne, već mnogobrojne u skladu sa epidemiološkim merama. Merama, tako je. Kakav je osjećaj bio? Pa, predivan. Šta da vam kažemo? Sutradan smo imali prvu reprizu. Kako vam kažem, da je sutradan bio još veći aplauz i još veća i bolja još reakcija nego na premijeri, onda je to stvarno jasan putokaz da će ta predstava imati svoj lep život i da će biti publici zanimljiva i interesantna. I kod nas u gostima je prošle nedelje bio i reditelj i scenarista i onda smo pričali u stvari o toj neobičnoj postavci, ajde tako da je nazovemo. Kako ste vi videli tu priču? O čemu priča predstava? Da, pa znate šta, to što sam ja pročitala roman pre nego što je krenuo posao. Što su nam objasnili da nema mnogo veze sa predstavom. Da, pročitala sam roman i prosto, s obzirom da nismo imali dramatizaciju tog romana, da nam je Ivica objasnio da ćemo tokom rada zapravo stvoriti to neko tkivo bitno za predstavu, bilo sam malo u čudu, ali to kako su se Ivica i Tabašević u letu dogovarali, kako je Tabašević, mislim, velika zasluga je Tabaševića, što je on zapravo bio od prvog dana sa nama na probama. I Tabašević je zapravo nama pisao. Što nije često za scenarist. To bi obično, mislim, ako je živi pisac, on se pojavi na prvoj probi, pozdravi nas sve, poželi nam sreću i ode. Tabašević je bio sve vreme sa nama tako da je on prosto jedan neraskidivi deo zapravo ovog procesa našeg. I mislim da je to velika, velika zasluga Tabaševićeva što smo uspeli u stvari ovako da se probijemo kroz ovaj roman koji nije ni malo lak ni kad se čita, a kamoli kad bi trebalo da se pravi dramatizacija njegova. Ali i on je u predstavi, neki će reći pa bio je tu zato što je u stvari jedan od aktera i jedan od... Pa to se desilo posle, to se tokom rada rodila ta ideja. I on je to rekao, da, da to nije uopšte bilo u početku planirano. Ali je neverovatno da... da imate, ne samo vi, nego cela ekipa ima reči hvale upravo za njih dvojcu. I vi ste, znamo iz ranijih vaših izjava, da ste veliki poštovalac Ivice i da izuzetno cenite to što on radi. Pa čekala sam 15 godina da se uhvatimo u košta sa nas dvoje na sceni. Pa dobro, ali je to odmah u startu je to dobra energija, u stvari obećavajuća. I kada se priča o toj predstavi, onda kaže, mnogo je, i uopšte na probama, mnogo je interesantno gledati celu ekipu da se dobro provodi u procesu stvaranja. Obično u procesu stvaranja je velika nervoza. Tako je. Kako će sve ispasti, da li će sve ispasti kako treba. Međutim, vi u celom tom procesu koji svi opisujete kao poprilično komplikovan ste uživali. Ali kako? Zašto? Šta je to što vas je tako inspirisalo? Da li upravo ti naši životi o kojima pričamo, a koje smo svi prošli ajde i 90. godina pa i kasnije ili nešto drugo? Pa pre svega to što nismo radili uobičajeno, kako se obično radi, kako smo navikli. Ja sam 40 godina glumica, ja sam svaki put kad bi došla na prvu probu i prvih 10 proba najmanje bi bile takozvane čitaće probe za stolom. Ovde smo odmah, s obzirom da smo svi pročitali roman,
vadili smo po neku temu iz romana i na temu napravili improvizaciju. A jeste učestvovali u stvari u tom stvaranju predstave? Apsolutno. Pa, kažem vam, mi nismo čitali. Mislim i u konkretnom stvaranju. Da, apsolutno. Mi smo prvog dana kad smo došli, pa, posle recimo jedno dva sata, po neko je završio na stolu, neko ispod stola, neko na podu. To je bila prva naša proba. Znači, ne uobičajeno onako kako smo navikli. I to je bilo nešto što je bilo jako atraktivno, jako provokativno i na kraju krajeva i duhovito. Tako da, eto, to je nešto... I koja emocija je emocija u stvari koja provejava kroz celu predstavu? Ja sam tokom rada sam pomislila jednog trenutka, onako, povrh svega toga što ste rekli, da su bile vrlo naporne probe, i fizički i mentalno, boga mi, rekla sam... Setila sam se onoga, one izreke, važno je putovanje, nije važan cilj. Mnogo važnije putovanje. Ema, ovo putovanje je bilo stvarno fantastično i predivno da je to urodilo plodom i da je to publika tako lepo dočekala. Da, i baš mi je drago zbog toga, pošto je stvarno neuobičajena priča. I onda, obično kada smo mi pričali u programu o predstavi, pričamo o toj zameni identiteta. Jedna postane druga osoba, pa ta druga postane treća osoba. U stvari, jesmo mi to lepo najavili, da ko je postao ko? Vi ste, Branka je postala Vesna, a Vesna je postala... Ne, ne, ne. Branka je postala Vesna Čipić. I to je to. I to je to. Dobro. I to je to. Znači, vi se niste menjali ni sa kim. Dobro. E, a recite mi, kada je reč o ovom korona periodu u pozorištu, navikli ste se svi izgleda na to novo stanje stvari, nažalost. I šta je to? Nema više pauze i razmišljenja o tome, ja pa samo da prođe ovo, pa ćemo onda i mi velike projekte da izbacujemo. Ja sam razumela da je to glumcima potpuno sada jedna prošlost, u smislu da kreativni periodi su u toku, spremaju se predstave kao da je sve najnormalnije. Pa spremamo tako kao da je najnormalnije, mada mislim svesni smo toga da nije najnormalnije i da to što imamo svakog trećeg u publici u redu, to nije prirodno i normalno. Publika tek kad je puna sala, zapravo to je potpuno druga priča od onoga kad je to tako proređeno, pa sa sve maskama, jel? Ali mislim, eto, probijali smo se nekako polako, mic po mic, i sad smo došli u neku situaciju da zapravo imam utisak na trenutak, ne na trenutak, nego na tih dva sata, kao da je sve normalno i kao da je sve okej. Dobro, a kakve su, osim to, svako treće mesto, jel postoje neke epidemiološke mere na tim probama? Jel pitate jedni druge, jeste vakcinisani, preležali, ništa? Ne, ne postoje. Nažalost, ne postoje. Mislim, većina nas je prošla koronu, ali je bilo još uvek oni koji su mogli. Na kraju krajeva Ivica se u toku projekta razboleo i prekinuli smo probe. Ali, eto, na svu sreću, svega dvoje iz naše ekipe prošlo taj ružni period u toku samog procesa. Dobro, a vi ste imali ozbiljniji oblik ili... Ne, ja sam imala jedan lakši oblik i eto sad, sačekala sam da prođe premijera pa da se vakciniš. Jel jeste? Da, da. Dobro, pa... Sad ću, tek kažem, sad ću da se... Aha, sad se vakcinišete, dobro. Zato što je to, to je potpuno neverovatno, mi smo jutro se imali uključenje Branislava Mora, koji inače trener u Tajvanu. Dakle, on kaže, mi nemamo apsolutno ni jedan slučaj korone. Ni jedan. Mislim, to su sva, i imaju koncerte, utakmice, kod njih sve to funkcioniše potpuno normalno i to je nama sada neverovatno. Mislim, zvuči da mi tako nećemo još dugo. Ali se snima dosta i pored premijera imate i dve predstave koje radite, to sam rekla u najavi do kraja godine. Da, da, da. Treba, očekuje me predstava sa Ersan Montagom, Living Room. To je trilogija koju on radi. On je uradio već jednu u Belgiji. Kod nas radi drugu i u Parizu će uraditi treći deo. Jedan jako beskrajno zanimljiv reditelj. Sa njim sam počela već probe, međutim, prekinute su upravo zbog korone. Tako da to nastavljamo i to će biti predstava koja treba da bude premijerno izvedena na Bitefu sledećem.
I Andrej Nosov radi u Beogradskom dramskom pozorištu, na moje veliko zadovoljstvo i radost. Radi u Raljama života, gde treba da igram tetku. Pa dobro, da, ali to je inače dramatizacija Biljane Srbljanović, pa smo i sa njom pričali o tome. Ali se dosta snimalo i videoprodukcija prošle godine. Dakle, imamo vas u tri projekta sa... U tri i po. Tri i po? Da kažem tri i po. Šta je i po? Tri i po, pa pola je ovo u Aleksandru, gde sam igrala knjeginju Milenu, pošto je to zapravo gostovanje, a samo gostovanje, a igrala sam u Kalkanskim krugovima, ovoj divnoj seriji koja sad se završava, Vreme zla i Kamionđije. Pa da, i to su veliki, mislim, ali to su stvarno veliki projekti, bili i uspešni projekti. I čini mi se da se stvarno, bez obzira na to što se mnogo snima, mnogo se i gleda. I to je fantastično. Ali najavljen je remake ove čuvene serije Lude godine u kojoj je svojevremeno stvarno briljirao Gidra Bojanić. Jel ćete biti tu? Da, da. Hoćete, jel da? Tu se planira, pa tu bez toga, bez vas nema projekta? Skoro da sam jedina preostala iz te ekipe. Šalim se. Naravno, to je trebalo, kako sam ja obaveštena, da krene već negde sad u kasno proleće. Međutim, ne znam sad, s obzirom na tu situaciju sa Rijaldom, što mi je jako žao da je tako mlada završila svoj život. Tako da, zapravo ne znam u ovom trenutku šta su uradili, jer morat će sigurno da se premundira malo scenario i da se to prepravi, da se nešto drugo uradi i napiše. Pa čekam. Šta će biti s tim? E, ali me interesuje, dakle, koliko je prošlo od ludih godina? Koliko godina? Ja, ne znam, ja sam sa godinama na vi i dalje. Više od 10. Mnogo, onoliko. Pa sigurno 30 godina, sigurno. Da, ali po čemu pamtite tada? Danas, je vam to deluje kao neki drugi život? Kao da je bilo... Pa skoro da se ne sećam toga. Ne mogu da pomirim to sa sobom i svojim životom sada. Kao da se to dešavalo nekom drugom, a ne meni. Ne samo što je bilo davno, nego što je toliko toga se desilo umeđu vremenu. Prirodno i normalno. A što vas to pitam? Recimo, to nama deluje to kao da je onaj period kada smo svi bili nekako spokojni. Svakog od nas to vraća u neki određeni period života. Pa drugačije se radilo. Drugačije okolnosti. Mislim, prosto je bilo sve drugačije. Nekako imam utisak sa ove distance da smo sve radili na tenane, da je za sve imalo dovoljno vremena, da smo svi nekako bili bezbrižniji nego što smo danas u svakom slučaju. A onda ekipa je bila sjajna na čelu sa Gidrom, koji je bio stvarno tako i privatno i na sceni duhoviti i zabavan i zanimljiv i interesantan. Tako da smo početak moj na neki način, jel, je to bio... Pa onda još su nas odveli, sećam se, na Sveti Stefan, pa smo na Svetom Stefanu snimali maltene mesec dana. Pa to je bio i provod, i rad božanstven. Da, i neko drugo vreme. Interesantno da je to baš takav odijum ostavilo u publici i da to publika baš tako pamti. I dan danas, ma ne, ali dan danas to obožavamo svi. Pa da, da, zapravo i vrti se na... Za novu godinu, Uskrs, na neke praznike. Kad imate ponovo Tiho teče Mississippi? Tiho teče Mississippi tek u maju. A tek u maju? Pa tek u maju, zato što smo, sticajem okolnosti, morali smo malo da pomerimo premijeru, pa nam je ostalo onda samo dva termina od repriza, zapravo za prvu reprizu i premijeru, tako da tek u maju. Ne znam ni ja kako ću dočekati. Pa da, a znate šta, možda će u maju biti neko bolje vreme za pozorište, pa ćete možda i dočekati da nema svako treće, nego da možda bude i svako popunjen. Možda, u svakom slučaju velika radost. Mnogo vam hvala, Vesna, na gostovanju. Sve najbolje. I pričat ćemo mi o umetnosti, bez obzira na ovu koronu. Ali je jedino... Što je stvarno za sve nas i tužno i neverovatno je da bukvalno na dnevnom nivou imamo priču o nekome ko nas je
napustio, da, od velikih umetnika. To je zaista tužno. I ovoga jutra ćemo pričati i o Simjanoviću. Vama hvala na gostovanju. Hvala.